Kada su Miljana Kulić i Teodora Bilanović večeras izašle iz toaleta, za njima je ušao Kristijan Golubović koji se šokirao kada je video da se neko uneredio po WC šolji, podu, ali i tuš kabini. Kristijan je pratio mrlje sve do bazena, a zatim pozvao ostale zadrugare da vide šta se dešava. Golubović je zatim otišao do Bele kuće da se suoči sa Miljanom, koja mu je bila glavna osumnjičena. Svuda govna razmazana, a samo si ti izašla, rekao je Kristijan. Teodora je bila sa mnom, ja sam prala WC, pravdala se Miljana. Tuširala si se, dodala je Teodora. I kako je kada ostala, pitala je Kulićeva. Ne znam, mene ta priča ne interesuje, poručila je Bilanovićeva. Kristijan je pozvao Marka Đedovića do spoljnog toaleta da vidi šta se dešava. Miljana, ti si išla posle nas, govorili su joj zadrugari. Ja sam se umivala. Da li si me zato zvala? Da bi me optužila? Stajala sam samo da ti neko ne bi ušao. Ja sam gledala u lavabo, nisam gledala ni šolju ni toalet. Skočila je Teodora. Evo šta radiš, nemaš toalet papira i onda pereš u tuš kabini, poručuje Lepi Mića. Ovo nam se nije dešavalo dok si bila u apartmanu, govorio je Đedović. Miljana je nastavila da se pravda za drugarima, iako su svi bili sigurni u to da se ona uneretila.